I da vam kažem, sad se spremam da do Vidovdana napišem knjigu kako sam pobedio obojenu revoluciju u Srbiji, jer revolucije u Srbiji neće biti. I da vam ponovim, revolucije u Srbiji neće biti. U Srbiji će narod da se pita. U Srbiji će narod da se pita i to samo na izborima. Hoćete izbore, dobit ćete i kad god hoćete. Hoćete referendum, dobit ćete kad god hoćete. Upravo počinje protest studenata u blokadi pod nazivom Vidimo se na Vidovdan. Planirano je da traje do 21 čas. Oni traže raspisivanje parlamentarnih izbora i prekidanje skupa u Pionirskom parku. Vlast odgovara, ne prihvatamo ultimatume. Naši reportera sa različitih lokacija prate zbivanja na terenu. Dunja Mimić je na Slaviji, Ognjen Medić i Nemanja Lukić javit će se iz centra Beograda. Idemo redom. Dunja, šta se dešava trenutno na Slaviji? Ono što je plan za danas ovde na Slaviji, postavljena je i centralna bina na samom dole trgu na Slaviji. Biće brojna obraćanja. Se očekuje prvo obraćanje, nakon toga biće 16 minuta tišine posvećeni žrtvama pada nadstrešnice u Novom Sadu. Istovremeno s protestom studenata i građana na platovu ispred Doma Narodne skupštine Udruženje studenata 2.0 organizuje književno veče. Događaj prati naša Kristina Đoković. Kristina, šta poručuju studenti koji se nalaze u Pionirskom parku? Na platou ispred Narodne skupštine u toku je književno veče pod nazivom Vidovdan Kosovskog zaveta, gde se uz bogat kulturno-umetnički program okupio veliki broj građana, ali prisutni su i državni funkcioneri, među kojima i nekoliko ministara u vladi Republike Srbije. Tu je Nikola Selaković, Andrijana Mesarović, Aleksandra Sofronijević, zatim tu su i Zlatibor Lončar, ali... Mogu li koze da snimim u sred Beograda? Evo, tu su i koze. Jesu one čitale ovu knjigu? Da, Ovo, jel ste vidjeli? Da. Sjajno. Živeli, svako dobro. Živeli, svako dobro. Možete tu slobodno umnožiti. Vidite knjigu, vidite, nabavio. To je to. Kako sam uništio. Pa da. Pa je li obećao da će do danas objaviti? Evo kako je uništio. Evo kako je. Evo. Andrej Vučić preti da mi pobije unučiće, ako se ne uloži. Ponovit ću da je situacija za sada ovde mirna. Književno veče koje su organizovali studenti 2.0 je završeno i trenutno se iz pravca platoa Skupštine mogu čuti pojedine numere, ali i može se takođe videti da ljudi cirkulišu upravo u tom pojasu gde sam ja i pomenuo ispred platoa Skupštine i ispred Pionirskog parka. Niko ne napušta ogradu, a u ovom trenutku pojavljuju se i pripadnici žandarmerije. Još uvek ne znam razloga njihovog dolaska, ali takođe oni su raspoređeni duž cele ograde koja je postavljena iza mene. Za sada se... Šta bi bilo? Šta može napisati? Bravo. Ajde. Eto, toliko. To je napisao. Verujte, mi smo na trenutak pomislili da su se stvari otele kontroli, da nema dalje. I kada danas se vratim na taj početak, jasno vidim da nam je najteže bilo upravo zbog toga što je svega nekoliko nas tada smoglo hrabrosti i smelosti da istupi javno i digne svoj glas protiv blokada. Uprkos strahu, uvredama i svime što taj korak napred nosi. Znači, Vučić koji je, pored toga što je štetočina, što je iskompleksiran, što je zlonameran, on je nesposoban. On ne zna ništa drugo nego da vidi. Sada mu neko daje YouTube kanal.
On bi prepisali od nas ili od, ne znam, nekog drugog kanala, ne znao ništa sam da napravi. Ali je postao pisac, napisao je knjigu, evo sad će Mica nam pusti video 24, pogledaj knjiga, evo je, kada šta piše, kako sam pobedio obojenu revoluciju, evo da vidimo, knjiga je izašla, piše lepo, korice ima i sad ćemo da vidimo knjigu, pa do jaja, pa hit je, pa vrhunski. Dobro, to je to, a da vidimo, oni su, pored ove na promociju knjiga su pozvali, književno veče je bilo za vreme, kako zove, Vidovdana. Gospođo, jeste vidjeli ovu knjigu našeg predsjednika? Ne interesuje ničije knjige. Ali to je Vučićeva knjiga. Gde piše da je Vučić? Pa evo, Aleksandar Vučić. A ko to izdaje? Pa on je izdao, obećao da će napisati knjigu. Niko neće kupi njegovu knjigu. Strašno. Pa čak i ni njegovi ne veruju da je napisao. I da vam kažem, sad se spremam da do Vidovdana napišem knjigu kako sam pobedio obojenu revoluciju u Srbiji, jer revolucije u Srbiji neće biti. Malene su slatke, njihove su kore glatke, sviđa im se dobra klima, tu ih ima kad je zima, brzo trulje ova roba, dete može da je proba, takve su banane! Zelena je prava boja, neke vire van iz stroja, ali kad su sasvim žute, one nisu više krute, smeđa boja nije prava, može da im pukne glava, takve su banane! Ali su simpatične i nabolje su obične, a možda neke su sa šlagom, možda čak sa čokoladom, još se sećam onih dana kad su bile glavna hrana njegove banane! Neću sa njim, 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 neću sa njim. Više volim biti samo nekom starom svincu nego da dozvolim blesavome klincu da mi nudi nekakve